Još jedno treba za ovu. Evo pomoć, stigla. Biće strano sigurno. A još njega da dobavim. Pa i može i sve. Pa nije bio. Hadži? Pa sad se ne stikali. Da se jedno pravilno glasio. Alo, Jeleni, zađite na centar. Odatle da vas gaza, ne tamo. Evo ga, da vas ne razbiju. Navala, morate da ih rastavite. Drži, ne vraći se. Zađi jedno. Još! Ajde, pomeraj desno! Leđa, Rašo. Pomeraj levo, Rašo, leđa, Raki! Može. Sve, pa